Ćao svima. U ovom videu hoću da vam ispričam o jednom svom iskustvu koje sam imala vezano za strahove, to jest o uvidu koji sam imala radom na sebi vezano za moje strahove. Možda vam deluje je malo zbrkano u početku, ali mislim da ćete razumeti i da ću uspeti da vam ispričam na najbolji mogući način, da, jer može da pomogne, može nekome da pomogne sigurno. Znači, posljednjih, jedno 10-ak i više dana imala sam prvo nekih doživljaja, negativnih naravno, počeo od toga što su mi ukrali mače pa nadalje. I to me nateralo da razmišljam o mnogim nekim stvarima, a pored ostalog pokazalo mi je koliko imam nekih strahova koji me sprečavaju u onome što želim da uradim. Više mi se bilo smučilo, mislim, da imam te neke strahove i onda sam rešila da poradim na tome. A ja na više načina radim na tim stvarima. Jedan od tih načina je da tražim odgovor u snu i kroz tokom sna zamolim, to jest pred spavanje zamolim moje pomagače, a to ću vam napravim video drugom nekom prilikom, da mi da iscele sve moje rane koje su stvorile u stvari te neke strahove, koji su uzrok tih strahova. I kako sam legla da spavam, tako sam počela da mantram, što obično i radim, samo što ovog puta sam počela da mantram to da sam ja sigurna i bezbedna. Ja imam tu jednu mantru koju često mantram u takvim nekim situacijama, koja kaže: Bog je moj otac, on me voli, brine se i stara o meni. Bog ima rešenje za sve moje probleme. Ja sam sigurna i bezbedna i uvek božanski vođena i zaštićena. To je jedna od stvari s kojom sam počela da mantram to veče, to jest da mantram tokom spavanja. I to se sad nadovezivalo koje kakve stvari, tipa ja sam sigurna i bezbedna, imam poverenje u Boga, ja imam poverenje u život, ja imam poverenje u ljude, ja imam poverenje u sebe, ja sam sigurna i bezbedna i tako dalje. I šta se dešava? Ustajem ja ujutru, budi me moj pas da ga izvedem napolje, ja izlazim napolje, otvaram vrata i vidim ide komšija, nosi torbu, ono kolica iz prodavnice, penje se u stepenicu onako polako. I sad ja, da ne bi čovjek vadio ključ da otvara vrata i da se cima, ja se stojim i čekam da on uđe. On mi u tom trenutku kaže: ma ne treba, kao, idi ti, kao, ja ću. Ma, reko, nije mi teško, šta sad? Sačekat ću par minuta, polako samo. U tom trenutku nalazi njegova žena koja jedva hoda, ide sa štapom i tako dalje, natovarila se iz prodavnice, znači ne zna se šta nosi. Ja u tom trenutku, kako se oni penju, kažem ovoj ženi kako smo svi ludi, u smislu natovarimo se iz prodavnice kao da nam je zadnje, pa onda ne možemo da ponesemo, kao da ne možemo da idemo 2-3 puta u prodavnicu i da donesemo malo po malo i da olakšamo sebi život. Na šta mi njen muž kaže: šta tebe briga kad ćemo mi da idemo u prodavnicu i koliko ćemo mi da kupujemo u prodavnici, to nije tvoj problem. Ja onako stala u čudu. Ko je ovde lud? Šta se ovde dešava? Mislim, rekla sam čoveku dobronamerno, nisam mislila ništa loše. Rekla sam ono što govorim i sama i sebi. da bi ja ušla u stan i tako briznula u plač da sam se našla u čudu, u smislu zašto me sve to toliko pogodilo. A onda sam se setila na čemu sam radila prethodne noći i šta sam želela da postignem. Šta se tu u stvari desilo? Dobila sam odgovor zašto ja imam te strahove koje imam. A odgovor je taj da me ljudi ne razumeju, da ne razumeju moje reči, da misle da sam zlonamerna i da me zbog toga napadaju. Bez obzira da li sam ja zlonamerna ili ne, iz svojih nekih problema i lutki oni mene nalaze kao vreću za boks. Idealno da se na meni istresu sve svoje frustracije i ostalo. I onda sam sela i počela da pišem. To je jedan isto deo rada na sebi koji koristim i koji i drugima preporučujem. A to je rad na praštanju. Da bi tu onda kroz to praštanje meni izašlo na površinu to neko nerazumevanje koje imam od kad sam se rodila, napadi u kojima moram da se branim, da se pravdam, da sebe, kako da kažem, da kogod ima neki problem u mojoj porodici ili posle se to naravno prenelo i van moje porodice, kod od ima neku frustraciju, nešto je nervoza, nešto mu nisu koze na broju. A ako se ja nađem u blizini, to se iskali na meni, šta god ja rekla, šta god ja mislila, koliko god ja bila dobronamerna ili već ne znam šta u pozitivnom smislu, sve to ide na moje leđa. Naravno, kroz praštanje sam došla do toga da sam imala od strane majke to u startu, da me napadala bez razloga i da sam stalno morala da se pravdam i da me ništa nikad nije razumela, šta god da sam rekla, ali sve to nije problem. Bitno je to da sam ja konačno kroz taj moj rad na sebi, taj kakav god da je rad na sebi, način vašeg rada na sebi, da možemo da dobijemo odgovore na to i da nam svaka situacija pokazuje u stvari šta je to što su naši problemi u našem životu, odakle potiču, šta je uzrok. Znači, ako ja imam strah da se suočim s pijancem koji mi ne da se strah da se suočim, ali više kako da kažem, nemoćna sam u situaciji da se suočim s pijanci koji mi je ukrao mače. Sasvim je normalno da ja to imam, jer sam naučena u detinjstvu, to jest u detinjstvu sam naučila da ljudi mene napadaju bez obzira šta ja rekla i kako rekla. I bez obzira što je to mače moje, ja bih morala bila napadnuta i morala bi da se branim i da se pravdam. Tako da, eto, to vam je jedan od primjera da sve što želite da slobodite u svom životu možete. Nastavak ovoga, naravno, kad dobijete odgovor na neki šta je uzrok nekog vaših problema, nastavak je naravno ovo što sam vam rekla, praštanje drugima, onda praštanje sebi. Mislim da već imam neki video o tom praštanju. I na kraju, naravno, pisanje pozitivnih rečenica, kako da kažem, pozitivnih afirmacija, da kažem, svih zovu afirmacije, pozitivnih tvrdnji vezano za to da ja volim sebe, ja razumem sebe i tako dalje. To mogu da vam dam u sledećem videu, te neke afirmacije, ako uspem. Eto, to sam htjela da vam kažem, znači da sve postoji odgovor i do svakog odgovora možemo da stignemo i sve probleme možemo da oslobodimo radom na sebi, gledajući najobičnije situacije koje nam se dešavaju u životu, poput ove moje ispred ulaza. Hvala vam što pratite moj kanal i ako vam odgovara, pratite me i lajkujte i komentarišite. Volela bih da čujem vaše komentare. Uvek volim da čujem komentare. Ne samo u mailovima, već i ovako da budu na javnoj diskusiji. Ćao, do sledećeg videa.